Jeste, danas smo ovde u Palanačkoj gimnaziji, naša redovna akcija što se tiče gimnazije i ne samo gimnazije, nego i srednje škole Žikica Damjanović i mašinsko-elektrotehničke škole Goša. Tako da, eto, danas očekujemo vaše, da kažem, punoletne sugrađane koji su napunili 18 godine, koji su ostvarili pravo da prvi put u životu dobrovoljno daju krv. Mi smo pre dva dana imali jednu malu, da kažem, edukaciju za sve njih vezano za dobrovoljno davanje krvi, tako da se eto nadam da će danas biti uspešna akcija što se tiče vaših učenika i da će se odazvati u velikom broju da pomognu nekome kome je krv neophodna kao lek. Naredna neka akcija koja će biti u Smederevskoj Palanci jeste 18. oktobra, bit će naš transfuzio mobil, odnosno naš autobus u pešačkoj zoni, tako da eto pozivam sve vaše sugrađane koji danas ne mogu da dođu ovdje u gimnaziju, da dođu na tu akciju koju ćemo realizovati od 9 do 14 časova, tako da eto poziv, pogotovo za one dobrovoljne davaoce koji su A pozitivne, nulta pozitivne, te krvne grupe su nam sad trenutno u deficitu, tako da eto koristim priliku da pozovem sve ljude koji su te krvne grupe. Ja sam Milan Petković, idem u Palanačku gimnaziju i smatram da je da svaki čovjek treba da krv jer je to veoma humano. Tebi je ovo prvi put? Tako? Da, prvi put. Tek si napunio 18 da. Godina. Ti da daj sada redovno ili? Da, pa potrudit ću se da redovno dajem krv. Thank you.